Posle 17 godina rada u pisanim medijima, rešila sam da idem u korak sa vremenom i svoje iskustvo pretočim u videoprodukciju. U mojoj prvoj emisiji Razotkrivanje na republika.rs imaćete priliku da vidite ekskluzivne fotografije svih mojih gostiju koji su veoma popularni i koji će vrlo rado u mojoj emisiji pokazati ono što do sada nikome nisu. Ostanite uz nas večeras. Dobro veče, Milanče. Dobro veče, Milanice. Dobrodošao u moju prvu emisiju Razotkrivanje na našem portalu republika.rs. Mnogo mi je drago što si moj prvi gost, pogotovo što ja tebe ovako privatno mnogo volim i mnogo smo bliski i mislim da ćemo večeras da otkrijemo onako neke same i suve ekskluzive što bi mi novinari onako žargonski rekli. Hvala ti, Milena, na pozivu i drago mi je što sam ja prvi gost u tvojoj emisiji. Mislim da i makoliko čovjek pomisli da tu više nema šta da se razotkrije i otkrije, da će ova emisija pokazati da uvek ima to nešto što smo čuvali onako samo za sebe, ali evo ja ću dragog srca to da otkrijem u tvojoj emisiji. Tako je, pogotovo što je moja emisija malo drugačija, da kažem, od ostalih. Doneo si fotografije iz, da kažem, tvoje prošlosti do dana današnjeg, neke koje su obeležile tvoj život i koje ćemo ekskluzivno prikazati u večerašnjoj emisiji. Ja bih odmah krenula sa fotografijama koje tebi, da kažem, onako možda prva, da kažem, iz detinjstva ili možda i najdraža iz detinjstva, a možda čak i jedina. Ja ću odmah da kažem na samom početku da ono što mene najviše boli je to što ja nemam slike kada sam bio beba, nemam slike kada sam bio mali i to je nešto što me totalno emotivno osakatilo kada se osvrnem. Ne postoji ni jedna fotografija kada sam ja bio mala beba. I ovo je jedina slika koju ja imam iz detinjstva. Ovde sam imao 4 godine. Ovde sam išao po paketić u firmu kod tate. Sećam se i ove vile koja je ovde kao dobra vila i Deda Mraz. To su trenuci koje, vidiš kako je slika ta stara. Da, stara. Kada sam tražio ove slike, fotografije, znajući ću gostovati kod tebe, veruj mi da baš kao što je moje djetinjstvo, tako sam i slike našao. Sve su pune vlage, albumi su polutruli, sve to nekako, kao da želim da pobegnem od svega toga. Ali evo, sad ću se rado vratiti i objasnit ću ti slike koje sam odabrao, nema mnogo, ali imam kasnije, ovo je baš slika iz mog djetinjstva, ovdje imam 4 godine. Dobro. I to su trenuci iz kojih ne pamtim ništa ružno. Izvini, samo moram da ti pitam, a zašto ti nemaš ni jednu fotografiju kad si bio beba? Jednostavno, toliko su bili siromašni, nezainteresovani, da oni, ne znam, nije imao ko da me slika. Jednostavno su to bili trenuci koje nije imao ko da zabeleži, bili su nezainteresovani za mene, ja sam siguran. Ja sam bio neželjeno dete i mene majka, kao što sam pričao, pored svih tih mogućih abortusa koje je imala između porođaja sa bratom koji ima cerebralnu paralizu, njoj je doktor rekao da više ne rađa decu i ona je mene rodila na svoju odgovornost. Da, ona je krenula da pozajmi novac od komšinice. Milene, čini mi se. Da, Mileve. Mileve. Da. I ona je umrla nedavno. Ona je rekla, kaže, molim te, nemoj Rajka da abortiraš ovo dete, možda će ti ono dobro doneti u životu. I ona nju posluša. I rodi na svoju odgovornost, iako njoj doktor rekao da postoji mogućnost da posle Zorana, brata koji ima cerebralnu paralizu, koji je rođen 72. da neće dete biti baš čisto. Da, ali on je rođen... Nisam ja baš ni pod bajser vagom, ali opet dobro sam ispao. Dobro, ali on je rođen zato što je tvoj otac tukao tvoju majku. Pa između ostalog, ta trudnoća njena je bila katastrofalna, 71. je ostala trudna sa Zoranom i 72. je rodila Zorana u 7. mesecu trudnoće i od starta je njegov život bio katastrofa. Tek u 5. godine su mu ustanovili cerebralnu paralizu. Nisu tad bili ni doktori, niti Nije se ni znalo, ali mogu ti reći, uvek se znalo koji je imao novca. Mi smo bili totalno siromašni i nekako su vrata bila svuda zatvorena za nas. Brat vuci ga sa sobom, čuo sam ga po ceo dan. Bolesnog brata. Da, on je puzao. Ja njega nisam mogu da stignem. On je bio kao zec. On je puzao da to nije bilo normalno, ne mogu da ga stignem. Ali ja sam ga čuo ceo dan i davao mu da jede i pomagao ga. Jednostavno, meni je to bilo normalno. Nametnuta obaveza kao malom detetu. Volio bih da vidiš sliku. Samo malo, sad ću da ti nađem. E,
Ovo mi je jako draga slika. Aha, Titov pionir. Ovo je prva moja slika iz osnovne škole. Ovdje sam imao 6,5 godina. Ja sam sa 6 godina krenuo u osnovnu školu. Eto. Da. Ti si, da kažem, ta, u stvari ne, ti si pretposlednja generacija Titova, je li tako? Da. Ovo je 83. godine. Ja sam Tito pionir. I ono, danas kada postajem pionir, dajem časnu titulu pionirsku reč da ću marljivo učiti, raditi i biti čuvar naše domovine. Zašto je to bila zakletva koju smo polagali? Ova žena u prstuku ovdje izgleda kao baka, ne, to je moja mama. Moja mama je ovdje imala tada... Jako lepa žena, ni izgleda kao baka, zašto? Pa, ona je bila najstarija od svih majki u školi. Pa dobro. Ovaj, i stalno su me deca zezala kao mi imamo mamu, ti imaš babu. Zamisli. Ja kako si to preživljavao? Katastrofa, jer ja sam znao koliki je ona borac. Mislim, ona... to je jako, da kažem, teško za, za taj period i za taj uzrast. U, u razred gdje su roditelji sve bili direktori banaka, direktorka pošte, sina položajima, doktori, takve su deca bilo u ovom razredu. Ovo fotografije niko nikada nije video. Ovo je slika iz moje srednje škole. Vidiš da su većinom sve devojke, ali ja sam bio miljenik, predvodnik uvek. Ja sam bio veći redar, da. Ja, ovo je već matura. Da, to je dobro, to je već matura. Ovo je već matura, tu su vidiš kako svi lepi, ali opet sam ja nekako odskakao od svih. Vidiš, ovo sam ja. Da, vidim. Vidiš, velur, brown, sako, brown, cipele. Jeste, ovog si bio modern. Da, i tražio sam nešto da obučem, ovaj, što ću moći i poslije da nosim, da ne bude samo da... Naravno, uvek si gledao na, jer nije bilo dovoljno para, kao što si pričao. Da. E, ove levijske 500 kec, 120 maraka, mi je tata dao, verovalo ili ne. Stvarno. Da. Jer morao sam da imam te 500 kes kao za maturu, poslije sam nosio godinama, pa na kraju su i kao šorts završile godinama, samo da se iskoriste što više tih 120 maraka. Kad smo kod oca, nisi nikada pokazao oca. Sada ćemo moći, da kažem, pokazati, premijerno. Da, toliko pričam o ocu i više, mislim, ispada da ja njega mrzim. Ne, ja njega ne mrzim, ja sam njemu sve oprostio. Onog trenutka kada sam došao u bolnicu i kada sam stavio ruku, ja sam došao u bolnicu kod njega, on je, rekla mi je sestra, inače komšinica moja, rekla mi, on je kad uđeš, kaže, prvu sobu desno. Ja sam ušao i on je bio prekriven do vrata i bio je van, bio van svesti. U komi, da kažemo, nekoj. Da, nije bila komi, da, bio je samo u nesvesti. Jer je bio pod jakim lekovima, on imao tad dva infarkta vezana. Da. Ja sam ovako stavio ruku na ruku njegovu i rekao, tata, i on, njemu suza samo ovako krenula. On zna, znači da sam ja tu bio. I ja sam tad pomislio u glavi, sve ti opraštam. Takav sam i jednostavno... Takav si osjećaj imao. Da, ali ja pričam upravo o ružnim stvarima. Hoću da pokažem da ne podnosim. Kad kaže neko, pa iz kakve kuće dobar ispao. Ili ako kažu, pa dobro, šta će, kaže, dete, nije imalo primjer od koga da vidi, pa je postao narkoman, pa je postao neradnik ili ološ ili klošar neki. Hoću da dokažem da to nije bitno. Pritom hoću da pokažem ljudima da postoji uvek nešto što treba da vas vodi i da se izdignete iza svega. Da uvek treba da se prijavljuje nasilje, da uvek treba da se razgovara i da se priča otvoreno o problemima, jer drugačije se ne mogu rešiti. Tako je. Problem ako ostane u tebi, on će te samo jesti iznutra i od tebe će napraviti ono što ti ne želiš da budeš. Da. I to je ono kad kaže, postoji, kaže, zlo u meni. Postoji, naravno, jer si ga taj u sebi čuvao. Pričaj ono što te muči i ja sam tu uvijek da pričam, mogu da držim tribine o nasilju u porodici i svemu. Nažalost, niko nije mogao da nam pomogne. Svuda su nam vrata bila zatvorena. Policija dođe, sedi pola sata i ode. I on opet napravi haos. Kaže, mi se ne mešamo u porodične odnose. Da. Tad nije bilo zakona. Hvala Bogu, sad u Zvučiću imamo sve moguće zakone. I mnogo, iako se dešavaju i dalje katastrofa, nesreće, ali je smanjeno, veruj mi, kako jeste, je to bilo kako ranije. Je bilo, nego se nije znalo. Preustane, bre, prebije ženu za doručak. Da. Moj tata dođe, pobaca sve šerpe po zidovima, levo boranija, desno grašak, to je sve tako bilo po zidu. Mi smo krećeli na mjesečnom nivou, bre. To sve mama jedna prekreći. Mi to za čas poslo. Pa da. Sa sreće nije bila jaka zaprška, pa ne ostalo preke. Ali ti si izvukao, da kažem, veliku pouku i svega toga i to maltretiranje i to nasilje nije ostavilo posljedice. Pa jeste. Jeste. Jeste, kako nije ostavilo posljedice. I evo vidiš sad dok pričam, ja bi sad mogao da zaplačem.
ali to hoću da suzbijem u sebi, a to mi se dešava kako sam stariji. Naravno. Pre sam laganije pričao o tome. Dobro, ali neke ozbiljne posljedice to nije ne, ostavilo. Ozbiljne, ne, ozbiljne, malo, da imaš... malo mi glava na levu stranu, da, šalim se, nije. Naravno, ti imaš tugu u sebi, to je sasvim normalno. Imam šta tugu kad čujem tuđe priče. Da. Odmah sebe pronađem. To je najveća greška ljudska. Kada slušaš nekog drugog, pa u sebi tražiš i onda u stvari ti sebe tu žališ, a ne slušaš tog drugog. Da. E, to želim da izbegnem u životu. Hoću da slušam tvoj problem i da ti pomognem ako pričam s tobom, a ne da jao kao meni, pa onda ja odem na svoju stranu. Donosi nam ekskluzivno, ovako da kažem, da kažem, nego zaista ekskluzivno. Niko do sada nije video fotografije tvog oca, koga si ti puno puta nazvao monstrovom zbog svih tih zlodela koje je uradio prema tebi i najviše tvojim najbližim, i najbližima, da, pa dobro, naravno, i onda apsolutno i prema tebi i samim tim. Volila bih da vidim ovako i naši gledaoci ekskluzivno kako to, kako je izgledao tvoj otac. Ovdje je moj tata imao 39 godina. Aha. Evo, kažu mnogi da liči na ličiš njega. Ličiš na njega. Da, kad je bio mlađi. Moram da priznam da je bio zaista lep čovjek. Jeste, imao je zelene oči, ne vidiš pošto je crno-bela fotografija. Da. Izgodan. Jeste. I ovo je kuća te tak napravljena, vidiš oni ovdje farbaju solariju. On im, evo ovdje i majka, ovo su njih dvoje. Ovo je 80. godine, ja mislim. Mm-hmm. Da. Znači ti ste imao tri godine. Da, ovo su njih dvoje. Ličim. Ličim, da. Ličiš na oca. Ličim, ali nemam naravno njegovu, hvala Gospodu Bogu. Hvala Bogu, da. Nikada nisam pokazivao tatine fotografije, ne volim ih. Ne volim, a nekako mi ova draga, možda to što je ovako šmekerska. Da. I što možda kad pogledam ovu sliku, pomislim jedino, reko Bože, što je lep čovjek bio, jeste bio lep čovjek. Jeste. I bio je sređen uvek doteran, češalj je držao u zadnjem džepu, stalno frizuru pravio. Mm-hmm. Bio je svima dobar osim nama. To je onako kako mogu da rezimiram cijelo njegovo učešće u mom životu. Mm-hmm. Dobro sam rekao, znam što sam to rekao. Jer je on neko kao da je nešto ružno što je prošlo kroz moj život i prohujalo. Tako ga se seća. Dobro, ali velika je stvar oprostiti sve to. Sve mu prašta, neko mu je laka crna zemlja, spomenik smo mu podigli. I kad god imam priliku, odem mu na grob u Sremsku Mitrovicu, tu je i mamino mesto, ona će da leže pored njega. Jednog dana kada bude vreme za to i ne znam. Ne znam, mnogo mi je žao što nije uspeo kao otac. Prvo nije uspeo sa čerkom iz prvog braka, koju nikada nije gledao kao svoju čerku, koja je silno želala očevu ljubavi, što je zaslužila Mirjanu. Jesi ti u kontaktu sa njom? Jesam, išao sam kod nje u Salzburg, skoro ona živi u Salzburgu. Aha. Mirjana je živjela sa svojom majkom, ona je priznata čerka. Uh-huh. Iz regularnog bračnog odnosa, on se rastao s njenom majkom, ali to nije bio razlog da on nema tako... Jedno, ponašao se prema njoj kao da je ona neko ko će njega tako da koristi. Ona nikada ne samo željela da tu očevu pažnju kad dođe kod oca biciklom, kad se dovezao na žilu u Sremskoj Mitrovici isto, da zna da ima oca. On prvo tu napravi veliku grešku. Mm-hmm. Posle sljedeća greška je bila to što nikada nije prihvatio dete od moje majke iz prvog braka, mog pokojnog brata Nenada. Koji se ubio, a mogu slobodno da kažem da sve što se Nenadu dešavalo ružno u životu, i kako je završio je mnogo kriv moj pokojni otac. On njega nikad nije gledao kao dete, nego kao pastorka. Da. Kao nekoga ko je tu njemu bio smetnje. Pa izvini što se on doženio sa ženom, sa detetom. On se obesio u zatvoru, ali nikad sreća nije bio. I mislim da to je... zamisli kad čovjek podigne ruku na sebe. Da je on vidio da je to jedini njegov spas u životu. Sve najgore što je postalo svega se do tega od droge, alkohola. Bio je veliki talenat za fudbal, mnogo dobar đak, prepametan, ali uništio ga moj tata. Da. On je prvi dečko na teritoriji Srema koga je, evo sad očuh, sudski izbacio iz kuće kad je napunio 18 godina. Sami se ti strašan taj život. Osjećaj
da ideš na suđenje sa... Kako je moje majci tad bilo? I ja i sad gledam, neko kad ona uzdiše, moja mama se najviše uzdiše i samo uzdahne jako. Vi ne uzisala šta je preživao. Kako ne? Ona ne zna, znala, ne bi to uradila. Da, to je otac. Bio je jako vredan, što očima vidi i rukama napravi. Bio je jako vredan. U firmi isto se tužio non stop. Što god mu nije odgovaralo tamo, tuko se u firmi, prebije sad šefa. Bio je čudan čovjek, agresivan jako. Nacionalista ogroman, ja nisam ni malo. Ja sam patriota, ali nacionalista nikad nisam bio. Naravno. Ovaj je sve živo mrzeo što nije srpskog roda. On je umro u 47. godini, mlad, kao ja sada. On je umro i makoliko da je nama svanulo što se tiče tog pritiska koje smo imali od njega i tog straha od njega koji je zauvek ostao, veliki teret je pao na moja leća tada. Ja sam tad morao da počnem da radim. I tako, što si počeo pa prvo da radim? Konobar. Kao konobar. Pa to mi je bilo najbrže. Pa jeste. Instant lova. Svaki dan bakšiš. Da su bile marke, inflacije, čim imam 5 maraka, 10, ja odmah odvojim, posle to propadne do popodne, oni dinari, to ništa nije vredilo, ni zašto. I tako da sam skupljio pare i polako sam renovirao kuću. Sve tragove smo ja i mama nekako sklanjali da... Mi smo njemu u sanduk srpali i člansku kartu SPS. Ma, sve živo, samo da ne ostane trag od njega. Moja mama je čudna sorta. Ona je njega žalila i sad, skoro kaže ona... E, gde je moj Stojan živ? Kaže, bar da imam skafu da skinem da popijem. O, majko sveta. A šta je njoj da kažem? Ona ima 78 godina, ne mogu ja da se svađam sa njom. Ona je verovatno malo očaknuta. Ovo je moja mama 95. godine. Ovdje je znak od ima brkova, ali nije, nego je takva slika. Ovo je ona, ovo je Zoran, moj brat koji ima cerebralnu paralizu. I ovo sam ja. Ovo smo Zorana doveli, Zoran je već tad bio u domu. Moj brat je preko 30 godina u domu. Da, znam. Mi smo njega tu dovodili često, tako na 7 dana, na 10. I dok on miruje, on postaje agresivan. A ovo mi je brat taj koji izdrže sam ubistvo 99. u 34. godini, Nenad. To je mami sin iz prvog braka. A ovo je Zoki taj koji je bolestan. Gože, nikad ne bih rekla ovako. Kad pogledam fotografiju, nikada ne bih rekla da je Zoran bolestan. Pogledaj ga. I vidiš i ovo. Jeste, Zoran je lep, a bio je i Nenad isto lep. Nenad je ličio na svog oca bio visok. Moja mama kaže da je taj pokojni muž nije završio tako tragično da bi ona proživila 3 života sa njim. 97. sam išao u vojsku. Ovo smo ja i mama. Ja sam imao manje od 60 kila. Vidim da si bio premršav. Pogledaj. Kako si bio mršav. Da. Ja sam 97. išao u vojsku 13. jula. I išao sam u Kruševac u vojsku. I sad, svi su pravili ispraćaje tu i mi smo išli kao, znaš kako to u manjim mestima, ideš kod svakog i onda ti moraš da napraviš da bi tebi došli. Došli. Međutim, ja sam prvi čovek u tom delu, u toj parohiji opšte, koji je sam sebi pravio ispraćaj. Svima su pravili roditelji, porodice, bake, deke, znaš kako to ide? Da. A ja sam sam sebi pravio ispraćaj. Sve sam sam i sve sam na crtu uzao. Od šatora, na ulici sam pravio šator veliki za 300 ljudi, do muzike, za koju nisam imao pare da platim, piće uzao na veresiju, hranu na veresiju, pečenje, sve to kako ide, komšinice kuvale sarmu. Sve to bilo, ja sam ušao, napravio ispraćaj za 300 ljudi bez dinara jednog. Bože. Zadužio si se. Zadužio sam se, pa kao, pošto znam ono, vojnik si, svi će doneti pare, pa samo toga. I ja kad sam sve poplaćao, mi bukvalno, ja nisam imao ni za kartu do Kruševca, da idem u vojsku. Ja sam morao da pozajmim pare, da kupim voznu kartu do Kruševca. A kamolik da kao vojnik ponesem neki novac sa sobom. Naravno da imaš. Ali eto, sve to, ponosan sam na sebe, to je bilo sve lepo i nikom nisam ostao dužan. Bilo je jako veselo, svi su došli, pravio sam 2 dana zaredom. Prvo za mlade posebno, a onda za starije. I taj ispraćaj mi je nekako, šta ja znam, to je nekako prvi neki moj, da nazovem, veliki trud i nešto što sam ostvario, sam sebi što sam napravio, pa mogu ti reći, to je tad koštalo oko 4-5.000 maraka. Ali u vojsci se nisam zadržao. Posle 12 dana sam se vratio kući. Još torte bilo kad sam došao kući, nije ni pojedana torta bila. Ja, a toliki ispraći. Da, toliko sam pravio, međutim, nisam bio
emotivno spreman, emocionalno uopšte sposoban. I onda su te pustili. Da, bio sam povučen jako u sebe, uplašen. Ja bih volila da mi pokažeš još neke fotografije, onako što se kaže brzinski. E ovako. I da mi... To ću da ti prelistam. Da. Evo, na primjer, ovo je radno mjesto koje sam mnogo vole. Ovo je poslastičarnica. Radio sam u poslastičarnici. Da. Ja sam najbolje sekao kolače i torte, a to sam i naučio da je pravim. Ovo je moja mama, vidiš, ovaj, u trenucima kada smo se oslobodili. Da, ovo je 96. godinu dana poslije tatine smrti. Tek skinula crninu. Ovo je moja kuma Ljilja. Mm-hmm. Mi smo bili zajedno kolege i poslije sam meni uvenčao i mnogo se volimo i družimo, ona iz Sremske Mitrovice i, ovaj, i ona mi je bila podrška dok sam bio u zadruzi u studiju, dolazila na Pink, kuma Ljilja moja. Eto. Ovo je prvo radno mjesto kad sam se vratio iz pekara. Vojske, u pekari sam radio, vidi, bio sam obučen kao lift boy. Jao, kakve fotografije. Ovdje sam radio od 5:30, u 4 sam ustajao svako jutro i u 5:30 sam otvarao već pekaru. Eto. To je bilo prodajno mjesto, ali ja sam tu imao peć, pekao sam burek i krosane sa eurokremom. I tu sam se malo ugojio od testa. Od testa, pošto nisam mogao da odolim. I to su neki, da kažem, za kraj fotografije koje su iz ovog perioda i sa tvojim nekim, slobodno mogu da kažem, i najdražim osobama sa kojima se najviše druži, provodiš vreme. Ali Milenice, danas je vreme tako da su nam sve fotografije u telefonu. Jeste. Ali nije fora sad ja da pokazujem. Tu su mi najmilije fotografije. Jeste. I nešto što mi se dešava zadnjih 20 godina, mogu slobodno da kažem. Da. Evo, na primjer, ovo je moj najbolji prijatelj Dejan, on je iz Požarevca. On mi je vratio veru da postoje ljudi koji se ne druže sa mnom zbog koristi, da ne kradu moju energiju, meni je to gore nego pare da im dajem. Da. Da me vole onako kakav ja jesam i mogu da kažem slobodno da mi je Dejan najbolji prijatelj u mom životu kojeg sam ja imao. I ovaj, mnogo volim što postoji. Ovo je jedna sa veselja, ja obožavam, pa svi znaš, ti znaš. Znam. Da ja na sa veselja se odazivam. Jeste. Ovo Bora Santana, s njim sam ostao prijatelji posle zadruge i Bane Majdan. Ovaj, vlasnik, da, hotela, da, hotela Majdan, koji mi uvijek izađe u susret, ali bi on najviše volio da napravi moju svadbu. Kaže, on najnapravi brez svadbu, kaže, pa makar da se razvede sutra. Pa kad si mogao ispraćaj, pa posle 12 dana si se vratio, možeš svadbu. Moji rođendani su ko svadbe, jesu, da ti kažem. Jesu. Da. E, ovo je sa svadbe kod Vanje Mijatović. Viš ti kakav sam ja frajer, Milana? Jesi. Ovdje sam zamalo bolje od mladoženje. Ovo je Vanje Mijatović, svadba, nju i njenog muža. Mnogo volim. I ja se tebi zahvaljujem što si bio moj prvi gost u mojoj emisiji. Ti znaš koliko meni ovo znači, koliko sam ja opuštena sa tobom i ovako privatno, a i poslovno. I volila bih da mi se za kraj potpišeš na ovoj tabli koja je iza tebe. To će mi svaki gost će u svakoj od narednih emisija tu da se potpiša. Ti imaš naravno tu čast pošto si prvi. Hoću, Milana, naravno. I moram da kažem da mi je posebna čast što sam kod tebe prvi gost u emisiji. Sigura sam da će ovo razotkrivanje da dopre do svih gledalaca i da će svi rado to da gledaju i da će već naredni gosti biti zanimljiviji od mene i da će imati isto tako da ti pokažu neke fotografije koje su eto čuvali samo za sebe kao što sam ja, a jedva čekam da se potpišem. Evo jedno srce za Milenu, najveće na svetu. Hvala.